Poštovani gledalci, veliko mi je zadovoljstvo da vas pozdravim, poželim dobrodošlicu na kanal Televizije Kopernikus u još jedno novo izdanje emisije KCN za vas. Na samom početku ću vam reći da ću danas imati dosta gostiju, a za ovako početak emisije odlučila sam da pričamo o nečemu o čemu se priča cele nedelje, o čemu će se pričati. U pitanju je Hello dodela nagrada koja je bila na Belom dvoru, ličnost godine. Uvijek je teško izabrati ličnosti koje su obeležili neku godinu i kada sam pogledala koji su ljudi dobili nagrade, shvatila sam da je Hello časopis definitivno bio u pravu i da su nagrade otišle upravo u prave ruke. Veliko mi je zadovoljstvo da pozdravim i Milicu Đokić, PR Color Press Grupa. Milice, zdravo, dobrodošla po prvi put kod nas u emisiju. Bolje vas našla. Hello, drugi niz godina kod nas. E sad je bila neka priča, da li je to belgijska licenca, šta je, kako je i tako dalje. Uglavnom misle da je britanska licenca magazin Hello, međutim magazin je u stvari Ola. Poreklo mu je špansko i nastao je 1944. godine. Donja Mercedes se zove gospođa koja ga je pokrenula sa svojim suprugom i kuriozitet je da ona i dan danas, iako ima blizu 90 godina, odobrava naslovne strane španske Ole. Španska Ola je naravno vrlo popularna među kraljevskim porodicama širom sveta i isto tako kao i britanski Hello i magazin Hello uopšte, svuda važi za pratioca visokog društva. Tako i kod nas i zato upravo i ta dodela koju si pomenula se dešava upravo na Belom dvoru. Jeste, bila je dodela na Belom dvoru i moram da kažem da sam po prvi put videla neke ljude u ozbiljnim toaletama, pošto smo ih navikli uvek u nekim drugačijim, ali jednostavno ljudi koji su dobili nagradu su opravdali to. Kako birate ličnosti koje će poneti nagrade? Imamo pre svega redakciju koja predlaže ličnosti, onda to plasiramo na našem portalu Hello.rs, gde čitaoci mogu da glasaju. Onda, pošto se uvek desi, mi to priznamo da zaboravimo nekog zbog ovoga ili onoga, naši čitaoci nam sugerišu i pišu koga bismo trebali da nominujemo i da stavimo na sajt da ljudi mogu da glasaju za njega. Tako da je to zapravo ne izbor magazina Hello, nego izbor naših čitalaca i eto, da kažem, svih ljudi koji posete naš sajt imaju pravo da glasaju, tako da na kraju se to iskristališe i eto, bude te 23 osobe ove godine koje su zaista zaslužili da dobiju titulu ličnosti godine. Da. E sad, ono što je mene zanimljivo da ljudi iz regiona i velike zvezde se svake godine odazivaju i dolaze kod vas. Ja moram da kažem da ove godine smo imali priliku da vidimo i Jelenu Rozgu, ali glavna priča medija je bila zašto nije bilo Cece. E sad, moram da kažem informaciju iz prve ruke i da te pitam gde je Svetlana Cetara Žnatović. Ceca je apsolutno zaslužila da ponese titulu ličnost godine jer je napravila sjajan koncert na Ušću i svaka je čast i naravno da su i čitaoci i magazin Hello to prepoznali, međutim Ceca je sve do posljednjeg momenta se nadala da će doći na dodelu, međutim zbog bolesti je bila sprečena i očekuju dva vrlo važna koncerta, tako da veliki ulog je u igri kad je njeno zdravlje u pitanju, tako da smo mi apsolutno oprostili, naravno da žao nam je što nije bila. Na naslovnoj strani ovog Hello-a Nina i Branislav Lepčić, njihova zanimljiva priča, ali mnogo lepih stvari ove nedelje mogu da pročitaju u Hello-u. Jeste, ove nedelje će svakako magazin koji je trenutno aktualan je sa Ninom i Branislavom Lepčićem, koji inače su bračno-voditeljski par koji je već treću godinu za redom vodi našu dodelu Hello ličnosti godine i naravno da u svakom Hello-u možete da pronađete sve što se dešava u svetu celebritija, što u Srbiji, što u regionu, što u svetu. Uvek imamo zanimljive predstavljene kuće, interijere poznatih i uspešnih ljudi, zatim šta se sve to desilo protekle nedelje u Beogradu i u regionu i zanimljivi modni editorijali. Mislim da su modni editorijali i te kuće, interijeri zanimljiv sadržaj zaista. Ono što je bilo zanimljivo na Belom dvoru jeste Miloš Nadeždan je upravo i radio naslovnu stranu za Hello. Jeste, Miloš Nadeždan je uradio naslovnu stranu za Hello. Mi se Miloš uvek obratimo kad su najvažnije stvari u pitanju. On je veliki prijatelj ove kuće, tako da evo ja ne bih da otkrivam, možda će vaši gledalci i da vide to na snimcima, ali neka bude tajna do sledećeg ponedeljka. Tri gracije će biti na naslovnoj strani ovog. Da, videli smo mnogo poznatih ličnosti iz sveta muzike, sporta i filma. Bilo je glamorozno jedno veče i moram da kažem da Color Press Group se trudi da uvek bude number one. Mi imate saradnju sa našom televizijom, ali evo da kažemo, Color Press Group nikad nas ne ostavlja radoznačim, uvek sprema nešto novo, pa i u 2014. nam spremate nešto novo. Kako da ne? Mi svake godine imamo sve više i više događaja, sve više i više
više magazina, tako da i u 2014. će biti izazova za nas, a i za naše čitaoce. Tako da, eto, što da vam kažem, nastavite da nas čitate. Da, ja namjerno nisam rekla ko sve dobio nagrade, zato što ćemo ljudima reći da kupe novi časopis Hello, novi broj Hello koji uzlazi. Jeste, ja moram samo da pomenem, evo, pošto smo pomenuli region, evo, pomenula bih Jelenu Rozgu, Emira Hadžihafizbegovića i Esmu Redžepovu, koja mislim da je pokupila najviše simpatija. Ja sam se oduševila s obzirom da tog sjajnog glumca pamtimo svi iz filmova, ali mislim da je najveće onako bilo zanimljiva priča kad se pojavio i u Breninom filmu. Jeste. Da, i od tam se napravila totalna pometnja oko njega, ali moram da kažem da su se mnogi iznenadili kada su videli kako izgleda sada sa sjajnom linijom, a neki su se začudili zašto je nagrada otišla Severininom Vereniku i koje je i dalje su ljudi glasali za njega ili ne. Apsolutno. Ali ja mislim da on ima vrlo zanimljivu životnu priču koju uvijek možemo čitati u Hello. Ja, apsolutno. I mislim da je ta njegova nagrada pre svega vrlo opravdana jer je dao preko miliona evra u humanitarne svrhe. Tako da, apsolutno bravo za njega. Milica, do ove nedelje pravimo saradnju ovako i što se tiče naše emisije. Družit ćemo se vrlo često i ugostit ćemo i neke novinari i urednike vaših izdanja, pa ćemo imati prilike da pričamo. Tebi želim lep odmor, srećno novu godinu, pa kad se vratiš do puta, vidimo se ponovo. Hvala. Pozdrav se u Color Press Group. Idemo kratak džingl.